Šta se stavlja od priloga u pljeskavicu? Imamo ove priloge, mislim to su svi mogući, pa da izaberemo šta bi trebalo. Pa znaš kako je, mlađe generacije stavljaju sve živo. Ja stavljam sve živo, ali, na primjer, luk mora. Znači, tu ne može niko da me ubedi, luk mora da ide od priloga. I realno tucana. Dobro, znači, luk i tucana moraju, ajde ovo što ja sad stavljam je i rusku salatu, to je druga stvar. Nećemo o tome. Ali luk i tucana moraju da idu u pljeskavicu. Ali znaš one starije radnje za roštilje, kako je se... Da, bio onaj kod deda Mileta. Kod jel? Mileta, Mile nije davao ništa mlečno, nikakve premaze, On je ništa. imao kiselo mleko. Ali samo kiselo mleko, nije bila pavlaka. Kečap, gađu bi te tom pljeskavicu. A šta je on imao? On je imao Imao je samo luk, kupus, so, vegeta, šta već i tucana paprika. i kiselo mleko. Dobro, okej, ajde. Znači, stavili smo luk i tucan. Šta i da li treba da stavimo još nešto? Ako nije lepinja natopljena, ako nije sočna, mora nešto da ide od tečnog priloga. Ajde da govorimo da je ovo pljeka, ono dobra pljeka. Najprihvatljiviji od tih priloga je pavlaka ili pavlaka sa usom. A urnebes, realno, urnebes piči u pljeku, dobro. Ali onda ti ne treba tucana, je tako? Što imaš ljudi koji će se zaljuti? Onda ti ne treba ni luk. Čekaj, ajde da finaliziramo što ide u pljeku. Luk, ko ne voli luk, kupus kao zamjena. A realno tucana. Pa ide tucan, mora da ide tucan. I ide možda to urnebes ili pavlak. To je sasvim dovoljno ako je dobra pljeka se ješ. Šta vi mislite, koji su pravi prilozi za pljeskavicu?